Dobar dan i dobrodošli u Lav Media Centar, stadiona Crvena zvezda, na konferenciju za medije pred utakmicu. Naravno, nama je svaka utakmica novi ispit, novo dokazivanje i s takvom filozofijom ulazimo u svaku novu utakmicu. Naravno da želimo pobede, kao i svaka ekipa u ovoj ligi. Putujemo na nezgodno gostovanje kod ekipe koja je iskusna, koja ima neki trend pobeda, znači na nekim dužim periodima u prošloj godini, tako da ne čeka nas nimalo lak posao, ali naša filozofija je znana i poznana. Ako želimo da ostvarimo te ciljeve, mi moramo svaku utakmicu da idemo na pobedu. Hvala. Naravno da sam upoznat sa obe činjenice, tako da već sam u uvodu svom i rekao da nas ne čeka nimalo lak posao, ali tako je. Trebaju i nekad i teške utakmice da znaju da se pobede i teška gostovanja da se savladaju. Što se tiče Mirosavljevića, tu ne treba mnogo da se gubi reći. Iskusan, veoma dobar igrač na koga treba u svakom trenutku obratiti pažnju. I tad kad je ono na vides malo se pomere, on je uvek opasan jer uvek zna da iskoristi i najmanju šansu. Tako da to su činjenice koje uzimamo u obzir i naravno maksimalno smo skoncentrirani na te stvari. Pa naravno da je konkurencija u vrhu napada velika. Šta će biti još u danas da razmislim, pošto je danas definitivno dao da otpao. Naravno da smatram. Prvo, činjenica da dobijemo toliko golova, jer za te apetite koje mi gajimo ne smemo da primamo toliko golova. Trebamo da čuvamo našu fazu odbrane i gol naravno na nuli, što je duže moguće. Sama konstatacija da je toliko golova iz prekida isto stoji i to nije za nikakvu pohvalu i radimo na tome i nadam se da ćemo što pre naći recept kako odbraniti sve te centar šuteve, ili to bili sa kornera ili sa poludistance. Pa dobro, relativno, malo je više treninga od običnog, odradio je ceo sedmični ciklus. Pa dobro, radi se o kvalitetnom napadaču, to je sigurno. Koliko je taj manjak zbog njegovih povreda i odsustva sa terena pustio traga, to je sad veoma teško kazati ovako na oko ili posle 7 dana. Nadamo se da će što pre ući tu takmičarsku formu i da pomogne ekipi, zato i tu. Pa teško sad, posle treninga, evo ja sam baš sad završio trening, znači situacija sa Daudom je raščišćena do kraja, tako da treba sad da se uzme malo vremena, da se konsultujem i sa svojim stručnim štabom šta je najpogodnije u ovom trenutku, koje je najspremnije, i naravno tu su i neke druge taktične stvari, odisnosti od njihove kapacitete, znači kapacitete protivnika, kakvi su oni na prekidima, kakvi su oni u momentu visine igrača, ili neke drugih karakteristika, tako treba malo da se uzme u obzir puno toga. Araujo nije trenutačno još u konkurenciji za meč, ali njegove papire su se stigli, radi svaki put bolje i bolje, tako da raduje me što on iz treninga i trening pokazuje veći i veći nivo. Sad kad će da konkurira za tim, to je teško reći. Niko? Ne, Dauda je se povredio 2 dana unazad, barem se žalio na neku povredu aduktora, da ispusti jutarnji trening i da radi samo u teretani. U stvari nije bilo jutarnji trening, nego u jutarnjim satima on je radio u teretani, da vidimo da li to ima nekakvog bola. U teretani bukvalno nije bilo nikakvog većeg bola, popodne je probao da trči, opet se pojavila bol, danas je opet probao da trči, opet se pojavila bol, tako da je on posle razgovora sa mnom rekao da nije spreman sutra za utakmicu. Pa dobro, jeste, to je baš jedna konstatacija o kojoj smo mi u stručnom štabu danas pre treninga vaši pričali oko tog problema. Jeste, imamo puno napadača, ovi koji su klasični napadači malo su golovo dali, ili su to ovi polušpicevi ili ovi vingeri, kako se kaže u žargonu, oni više manje daju golove i vezni igrači, tako da to je u neku ruku i dobro kad imaš veću paletu igrača koje mogu da postignu zgoditak, ali naravno
Zna se ko je odgovoran za završnice, to su napadači i nadam se da što pre i oni uđu u formu, barem ovu egzekutorsku, znači strelsku, tako da možemo da imamo više tih igrača koji mogu da reše utakmicu. A bode u oči sigurno, jer su napadači u ovom segmentu malo, kako da kažem, pod navodnicima zatajili. Ja sam već rekao da su to bila dva obraza koji nemaju stičnih tačaka jedno s drugim. Znači, prvo poluvreme dosta solidno, kompaktno, kreativno, drugo poluvreme sasvim suprotno. Probamo da analiziramo, naravno, pokušamo i da dobijemo ove podatke druge prirode. Jednostavno, ima tu najverovatnije više razloga, tako da treba to što pre da se otkloni, jer u suprotnom imat ćemo svaki put isti problem i svaki put ćemo strepiti do kraja, što naravno nije dobro.